Sudbina meša karte, a mi igramo. Možda ova rečenica Artura Schopenhauera najbolje opisuje ljubavnu priču devojke iz Prijepolja i dečka iz Kraljeva. Način na koji su se Eldina i Željko upoznali, a potom zbližili, zaljubili i ubrzo venčali, krajnje neobičan. Gotovo sudbinski, jer je njihova ljubav počela i ozvaničena automobilima. Dina je bila rešena da proda Forda i kupi sebi auto iz snova BMW-a, ali je zapravo dobila čoveka svog života. I uzela sam broj sa polovnih automobila, kontaktirala ga i počeli smo se dogovaramo, pošto je on na oglasima stavio da menja tog BMW-a u zamenu za neko manje auto. I ja sam ponudila tog mog Forda, dobar je auto, mali je potrošač, ima ulaganja, ali u suštini isplativo je. I onda smo se tako dopisivali jedno vrijeme, sve u vezi auta, ne znajući ni kako izgledam ja, niti kako izgleda on. Znači ne znamo ništa. I meni, mislim, igrom slučaja, 1. maja na poslu padne slobodan dan. Početak proleća i 1. maj za ovaj zaljubljeni par bili su presudni. Eldina je krenula iz rodnog Prijepolja sa jedinom željom da kupi voljeni auto. Ja stvarno nikad nisam bila ovdje. Ne znam kako da se orijentišem. I ona je rekao, izaći ću ja na ulicu ono, da bi me vidjela gdje da skreneš. I u tom trenutku sam ja naišla i vidjela njega da stoji tu na ulici da me čeka. I ja kad sam njega vidjela, meni se tu i auto ugasio i sve se ugasilo. Jedna sam prva pomisao koja je bila, bravo. Sad rekao, pomislit će da ne znam da vozim, neću mi prodati BMW-a. I to je bila jedina moja pomisao. Ali sve vrijeme, ono, vidjela sam ga, ali ušla sam tu u dvorište i planirala sam otprilike oko 12 sati da krenem za Prijepolje. Ako završimo to, one kupoprodajne ugovore potpišem, pošto smo ih napravili par dana prije. Jer znali smo za 1. maj da neće raditi notar i nekoliko dana kasnije. I rekao, ako se dogovorimo, potpišemo, ako se ne dogovorimo, pa, Bože moj, nikom ništa. Ceo dan sam ja provela ovdje. Ni o čemu nismo pričali, osim o našim životima. Znači, više auta nisu bila bitna. Ispitivao je on mene, ispitivala sam ja njega. Uglavnom, sjeli smo mi, provozali moj auto, provozali njegov auto. Ono, zadovoljni smo, okej, okay, ali dobro, hajde sad kada sedimo da popijemo kafu. I Željko stidljivo potvrđuje da je prvi susret zapravo bila ljubav na prvi pogled. I jednostavno je, kaže, bio zatečen. Se ona već ispričala, mislim, ja sam išao do puta da je sačekam, njoj se auto ugasio, ja sam gledao na drugu stranu on, dok nije ušlo u dvorište. Posle toga smo krenuli u kolima, ja sam po navici nastavio da brbljam u kolima, samo da bi ostao pribran. Kaže, ja sam malo ostao zatečen. Sve je prošlo baš kao što ona ispričala, što se kaže, evo ne znam. Definitivno ljubav napravi, pa on je sad zbunjen. Tako nekako. Ušli da popijemo kafu, da popišemo ugovore, pričali, jedno, ceo dan smo pričali, bukvalno nismo zaklopili. I na kraju da se rastavimo, red je mora da vozi, da ne vozi baš u noć, potpisali smo ugovore. Krenula kući, nastali da čujemo oko Forda, oko BMW-a i susret na Zlatiboru i odatle je baš ono sve krenulo. Oboje su nakon prvog susreta shvatili da je ljubav nacrtala neraskidivu nit. Eldina se ubrzo i preselila u Kraljevo gdje su se venčali, a kruna njihove ljubavi je dete koje očekuju. Za to vrijeme ljubavni auto BMW otišao je dalje i to u ruke prethodnog vlasnika. I kad je taj momak došao da uzme auto, rekao, samo da ti kažem. Mislim da te pitam, jesi li oženjen ili nisi? On je rekao, nisam. E pa rekao, pošto je, ti si prodao Željku, Željka je taj auto oženio, evo ga sad tebi, da oženi i tebe. Sad nadamo se da će da nam se javi, je li naš oženio ili nije? Nadamo se da jeste i da hoće. U toplini doma, dok uživaju u ljubavi i broje dane kada će postati roditelji, svaki zajednički trenutak okupan je magijom. Ne samo novogodišnjom, Adina priznaje da je ova nagla životna promjena jako lepa, iako nije baš lagana. Ja jesam sve ostavila iza sebe. Mislim, nisam ništa ostavila, ali opet i svoj rodni grad, i svoju porodicu, i prijatelje, i posao. Ali, pored njega imam sve to što sam imala i u svom gradu. Nije lako, opet kažem, i kogod kaže da je lako, nije lako, ali opet uz ljubav i poštovanje i podršku voljene osobe i okruženja, sve nekako bude dosta lakše. Ne razmišljam o tome da mi je nešto teško. Nije mi teško, idem svako malo, idem u Prijepolje, posjetimo moje prijatelje, porodicu, dođemo ovdje opet, ništa mi ne manjka.
A da mi je neko pričao da ću da upoznam ženu preko polovnih automobila, ja mu ne bi verao. Slatko bi se nasmijao. Mislim, BMW došao, otišao, vratio se, donao mi ženu i otišao kod bivšeg vlasnika. Pa ko da poveruje tu priču, što kaže. Iskreno, nevjerojatno. Ja sam prezadovoljan. I život pod jednim krovom ume da bude malo težak, ali kućni poslovi... Što težak? Pa dele se, kaže. Moram pomognu svojoj ženi. Trudna je, ne može se sama po kući. Uopšte mi ništa nije teško. Tako, ljubav? Tako. I dok nam Željko kuva kafu u više nego toploj i prijatnoj kućnoj atmosferi, možemo zaključiti samo jedno. Ljubav pokreće svet. Što potvrđuje i ova sasvim neobična ljubavna priča.